Dobar dan, ovo je podcast Muzeja korupcije u produkciji Zmuca. Ja sam Goran Denić, umetnički direktor. Ako su muzeji groblje umetnosti, smeštanjem korupcije u muzej, koruptivne prakse pretvaramo u muzejske eksponate i tamo ih sahranjujemo. Govorimo o pokvarenosti kulture, jezika, vremena, institucije, ličnosti i podataka. Hvala vam što nas pratite. Dobar dan. S nama je Goran Gocić. Dobar dan. Publicista. Novinar. Dosta je to. Bio si i predavač na nekom fakultetu. I, brate, svašta je tu bilo. Radio sam i teški fizički poslove. Ali da. Dobro, to kad si bio u Londonu? Pa da. Tamo sam radio najteže. A što si radio na građevini? I ja sam i na građevini, boga mi. A jedno vreme sam se pretvarao da radim teške fizičke poslove za jedan dokumentarac. Ali tako sam se dobro pretvarao da sam zapravo sve to radio, kopao kanale, radio u preonici automobila po 12 sati smenu i to. Wow. Yeah. Goran Gocić je naš gost, ovo je podcast Muzeja korupcije i razgovarat ćemo danas najviše o korupciji vremena. A vreme je da se zahvalimo našim sponzorima, Evropskom fondu za Balkan, koji je omogućio realizaciju ovog podcasta. Šta ti misliš o tome kako se doživljava izraz ubijati vreme u protestantskoj kulturi i koje su, da li postoje razlike, kako je taj killing time je, pretpostavljam, nešto što ima negativne konotacije u Britaniji. Da, nešto ubijati vreme je nešto što je u stvari poželjno. Da, da me zatiče s ovim pitanjem, čoveče, zeznuta stava. Pa ne znam koga kvalifikovanijeg da pitam, iskreno. Pa nije, jel da? Ja delujem kao neki ubica vremena. Da, ali koji pisac to pa nije? Da. Evi kuće me gleda vrlo upitljivo, šta ću sad da kažem? To ti je glavna kontrola tu. Pa znaš šta, mene zaista je to pitanje me dosta zaokupiralo, to vreme. Jer ja sam posle dosta napora, na kraju sam se zaposlio u velikoj firmi i to je slučajno bila najpoželjnija firma u Britaniji, BBC. I tamo sam radio kod crnac, zapravo, to su, jer sam radio smenama koje su bile vrlo nezgodne, bile su te noćne smene i tako. I ti zapravo, kad završiš taj posao, ti ni zašto više nisi, nema više ni dokoličenja. Znači, imam vikend koji iskoristim da operem veš, bio sam sam, da odem u nabavke. I to je bukvalno to, to je to kao one pesme Kuće posao. Da, pominješ dokolicu. I sad tu dokolici nema, praktično, nisam imao vremena za dokoličenje, to prosto je takav ritam, da to me navelo na razmišljanje šta ja želim od svog života, zapravo. Da li želim da on je tako napunjen poslom, ili želim da dokoličim, pošto sam ja došao iz ove kulture i sa ovim svetonazorom, onda sam rešio da ipak sebi dam više mesta za razmišljanje, za meditaciju, za šupljarenje, što kažu Bosanci. I to više mi odgovara tako. I drugo, volim da budem svoj gazda, ne volim u principu da mi govore šta da radim, nego sam sebi to kažem. To mi isto. I to je, eto, onda je moj sadašnji način života je zapravo rezultat oprobavanja ovog drugog. To nisam oprobao, da bi bio nesrećniji nego sad. Sad znam da ovo što sad radim stvarno želim. Da. Eto, to bi bio kratko odgovor. Samo ti si pitao nešto drugo. Pa, ja te pitam u stvari... Taj odnos prema vremenu. Koliko taj radni narod obožava da radi, ali koliko nema izbora. Prosto je taj ritam, nema tu mnogo prostora da ti sad hoćeš ili nećeš. To je prosto takva koncepcija društvena, da nemaš izbora. To je to. I sada njihov odgovor na to je
neka vrsta divljaštva. Jel da? Oni preko, recimo, imaju taj jako napornu sedmicu. Onda preko vikenda oni se obezdane od tog nagomilavanja zabave. Sad to mora da bude sve na kvadrat, zato što prosto i to je kompulsivno isto. Isto kao taj rad koji je, mislim, kao neki prinudni rad, mislim, ti to vrčiš. To sam predstavio sad stvarno užasno, sad deluje kao da mi ovde živimo u nekom Eldoradu, a da oni tamo se pate. Da, pa oni se pate, a mi uživamo. Pa na neki način je to istinito. To je takođe istinito. Sad mi plaćamo i cenu toga, mislim, što ne volimo puno da radimo, sad cena toga je da smo mi siromašni i zaostali. Pa dobro, ta cena, ta cena je sad tu, ne znam da si imao prilike da čitaš Abolition of Work, Boba Blacka. Yes. Pa njegova knjiga počinje radi izvor svakog zla. Pa ja mislim niko ne treba da radi nikad. Međutim, to nas dovodi u centar zbivanja oko korupcije. U centar Sopota. Jeste, u centar Sopota. I direktorka. Da te pitam, zapravo da te zamolim da prokomentarišeš rečenicu iz intervjua sa Ahmedom Burićem, koji je rekao da, govoreći o korupciji vremena, rekao je da vreme na Balkanu drugačije protiče. Kazat ću ti samo to. U odnosu na ostatak sveta. Da li bi mogao to da prokomentariš? Da li zaista drugačije? Pa naravno da protiče drugačije to vreme, mislim, apsolutno. Pa, što odete u veći taj megalopolis, sve je brže, naravno. Ja sam živio u Londonu, ne znam, 5 godina ukupno i to je sad, to je, bili ste u Londonu, mislim sad to da ne, sad objašnjam ljudima kako je Pariz i London, ali specifično, New York isto, New York ima najluđu energiju, ja sam sad, bio sam 2 puta u New Yorku, kratko, suviše kratko da uhvatim to, ali video sam tu, recimo, kažem te, ima jedan trenutak koji volao bi da opišem i da u prozi, ali to je kada recimo ta radna snaga izlazi sa tog Manhattana, ja? I taj, kažem, taj prvo energetski, taj Manhattan na nekoj indijanskoj svetoj zemlji, ceo Manhattan, tu je očigledno energija potpuno drugčija, ako se pomerite, ne znam, bilo gde, malo sa strane, to je potpuno najobičniji grad. Ali sam Manhattan je nešto čudesno, kao neki čarobni breg. I tu se zaista nešto dešava, to se ne dešava se u Sopotu. To, mislim, i postoje neka energetska polja, koje istovremeno su i megalopolisi. Sad to je jedan specifičan spoj. Sad smo krenuli neku mistiku, ali čovjek osjeti kad se pomeri u provinciju, kad odete iz Beograda, čak pa ne znam, odete kod vas u Daču ili na Koponik ili negde se pomerimo u Babe ili osjetiš da vreme kreće spori da teče jer nemaš toliko utisaka, nemaš sirene, ne prolaze ulicu, ne čuješ tu buku Velegrada, ne čuješ tu... I čovjek je osjeća čak kako živi kao pustinjak u Beogradu, kao ja, na primjer, ti osjećaš oko tebe da se nešto dešava, mislim, intuitivno razabireš da tvoji prijatelji su neko, a vi pravite sad izložbu, je sad moj druga na putovanju, on je tamo, postoji neka akcija oko vas. I to menja percepciju vremena. Čini vam se da nešto... To menja percepciju vremena, a gde se tu može čitati korupcija vremena? Da li je ti čitaš negdje? Sad, ovo već sad dolazimo do dobrog pitanja. Ovo sad je bilo neko ćaskanje, ali šta bih, ja mislim, ja sam neki tekst napisao o vremenu. I teza prilike je bila sledeća. Dakle, mi živimo sad u doba kada je dosta zahvaljujući i vakcinama, koje su veliko civilizacijsko dostignuće, iako sad nam se to čini da nije tako možda. Da smo doživjeli jednu, mislim, kažem, prosečnu starost koja nije nikad bila takva. U antici su ljudi živjeli prosečno 30 godina.
ogromna razlika, sa duplo duže živimo. Znači imamo duplo više vremena na raspolaganju i po prirodi stvari morali bi da imamo dupla veća dela nego ljudi iz antike, ali je obrnuto. Zašto je sad obrnuto? To je pitanje. Kako mi raspolažemo s tim vremenom? Znači, prosječni život, ne znam, u Evropi je sada, na primjer, 75 godina, ili već koliko po zemlju se razliku. U Japanu je preko 84 godine od prosječni životni vek. U Srbiji je, recimo, 72 godine ipak. I mi smo dostigli neki standard tu, prosječno životnog veka. I sad ljudi, mislim, iskušenja su veća da vi gubite vremena na okolicu. Dakle, to ima veze s ekonomijom. Znači, svaka ponuda, ono što ja pamtim, recimo, iz svoje odrastanja i mladosti, mi nismo imali nikakve beskrajne raspolaganje u ponudi. Znači, nije postojao televizijski program celu noć. Pa ti možeš sad da gledaš celu noć nešto. Prosto nije postojala ta ponuda. Nije postojao nijedan taj tip beskraja da ti imaš neku, ponudu koja je neiscrpna. Znači, današnja ponuda pornografije, ti možeš 24 sata da si na pornografiji ceo život i nikada ne završiš, jel da? I da ne ogledaš sve. Dakle, isto tako na YouTube-u, isto tako na internetu, isto tako ako piješ, možeš da piješ beskrajno. Svaka ponuda je apsolutno beskrajna. To je kapitalizam je dostigao do tog nivoa, da ti možeš i vremenski beskrajno. Znači, samo je zapravo, samo tvoja obsesija je granica toga, a ponuda je beskrajna. To, recimo, nije postojalo u vreme kad sam ja odrastao, to nije tako ni davno bilo. Smo mi bili mladi. Te ponude nisu postojale. Znači, to postoji iskušenje da ti dokoličeš non stop. Sad, ljudi retko imaju veliko dostignuće. Iako imaju više vremena i više resursa. Ali nemaju tu ambiciju. Dakle, ambicija im je ubijena. Ambicija je da stvore neko veliko delo ili da imaju da žive kao homo universalis, to su vrlo retki ljudi koji pokušavaju to. Zapravo, ubrzanje i ponuda se mogu čitati kao korupcija vremena, ako se to dobro razumije. Pa ja tako shvatam. Zapravo, mi smo doveli neko stanje u nezvrenosti. I ne, prosto stalno nešto počinješ, a ništa ne završavaš. To je kao, stalno nešto krećeš, konzumiraš ovo, stalno si u nekoj panici zapravo da nećeš stići i ništa i ne stižeš. Zapravo radiš non stop. Pa ti zapravo si stalno u nekom tim grču sa vremenom i mi smo u nekoj stalno trci sa vremenom i pokušamo da uštedimo vreme besmislenim stvarima, a onda da bi ga trošili na još besmislenijim. Tvoja sugestija je bila, odnosno osjećaj i razumijanje da bi tebi ovaj muzej korupcije pre trebalo nazvati muzejem entropije. Entropije o kojoj si takođe pisao. Da. Ideja entropije su fizičke ideje primjenjene na društvene nauke. Vrlo je slična stvar, zapravo, analogna je stvar. Znači, ne znam, za laik je najbolje objašnjena entropija, pa to je, recimo, kad prestaneš da popraviš stvari po kući, napraviš eksperiment, kao što sam ja napravio, dao sam ključeve mojoj čerki i njenom dečku i onda je njima iskočio sigurač, onda su oni da pale sveće, nisu to popravili i onda sam ja zatekao u stanju ništa nisu popravili što se pokvari. Eto, to, recimo, kad prepustite to stan entropiji, on će posle, na primjer, godinu dana biti u potpuno haosu. Eto, to je, mislim, ovako prostačko objašnjenje tog fizičkog zakona. Znači, da se u stvari u zatvorenom sistemu spontano se kvare, spontano se korumpiraju i spontano kreću ka haosu. I to važi i za društvene institucije. Dakle, društvene institucije koje su prepuštene same sebi i u koje se još upumpava dodatna količina haosa, one će završiti u rasulu. I to, mislim, mi to gledamo.
Imamo primjer ovdje. Da. I ne samo institucije, već i zajednice. Pa dobro. Tako je, zatvoreni sistemi, dakle, to može bude i država. To može da bude i porodice, to može da bude bilo koji zatvoreni sistem. Apsolutno, sad u društvenim naukama. U prirodnim naukama to je dokazano fizički. Entropija staje samo na apsolutnoj nuli, znači do tad je ona apsolutno uvijek je pokretu. I sad dok mi sedimo, sad polako starimo, polako mi pada kose preko očiju, ja moram da je sklanjam. Znači ti si, egzistencija je na neki način ljudska egzistencija, životinska je možda malo drugčija, ali ljudska egzistencija je zapravo borba protiv entropije. Misliš stalno popravljanje onoga što se kvari. Znači ujutru ustaneš, pogledaš se u gledalo, ja sam sad danas doktora zbog snimanja, inače ne protivim se toliko entropije, znači krene tam rad da mi raste, izgledam kao neki pustinjak. Možda onda i vreme drugačije protiče. I vreme drugačije protiče, da, definitivno. Šta bi za tebe iz, ne znam, u tom svetu u kom ti radiš, sa kim se susrećeš, šta vidiš, šta znaš, bila korupcija, osim ove političke, ako je zanemarimo? I, ne znam, i čak i korupciju institucija i pojedinca. Ali šta bi to bilo? Evo, na primjer, šta bi za tebe bila korupcija kulture? Gde ti unutar, u polju kulture osjećaš korupciju? A da to nije zloupotreba, da to nije samo otimanje para, da to nije samo... Da nije samo klanovsko nameštanje. Svatam pitanje, dobro. Pa znaš šta, najlogičnije da ljudi koji dolaze kod vas, evo sad vam se opet mešam u posao, zato smo ti zvali. Da, kažem, svako ko objasni korupciju iz svoje oblasti. Da. To je, mislim, pa dobro, evo, najočiglednije. Znači, kod mene, recimo, bi bili zapravo korupcija u medijima, šta bi to bilo? Da, to ja smatram svojim nekako poslom, ne znam, to teoriju medija se bavi, to sam magistrirao, sam teoriju medija i to time, zapravo, to je moja ekspertiza, pod znacima navoda. Korupcija medija definitivno postoje, znači od trenutka, mislim, kad je, ne znam, kad je i Habermas definisao javnu sferu, pa do danas ta javna sfera se od 70-ih, recimo, godine do danas ona se drastično promenila na gore. Da li je sve to rezultat ljudske pokvarenosti? Pa sad jednostavno odgovor je ne. Mislim, stvar ta nije uopšte tako jednostavna, ali pitanje je kako prilazimo toj dvojnoj ljudskoj prirodi. U stvari, to je ključno zapravo pitanje i za odgovor na ovo u medijima. Dakle, šta se desilo? Pa, recimo, tog, kažem, klasičan taj period medija bio je, uslovno rečeno, vaspitni. Imao neku vaspitnu ulogu. I mi se sećamo, recimo, tog perioda iz socijalističke Jugoslavije. Govoriš o didaktičkom... Tako je, da, imao neku didaktičku ulogu, zapravo. Mislim, zapravo, one uvijek je... I to je čak i u politici isto bio slučaj. Znači, retorika politička je bila neka, imala didaktičku ulogu. Sada negde, recimo, 80. godina, tu se uselio neki crv. Verovatno je sad taj prelom, neko bi rekao prelom je nastavak sredinom 70-ih, počeo je postmodernizam. To je jedna moguća definicija. Ja ne znam da ima neka bolja, recimo, neko bolje objašnjenje od toga. Ali već 80-ih godina i recimo pojavila se ideja da političari i mediji treba da ugađaju publici. To je ono što imamo i u vaspitanju danas. Deci u školama sad ugađaju deci ili, ne znam, roditelji ugađaju više deci nego što ih odgajaju i vaspitavaju. Sad ih kažnjavaju i tako dalje. Tako je tretirano to, javnost. Počeo tako da se tretira. I onda smo imali
te čudne pojave, sad pojavila se Čičelina koja je imala kampanju u Toplesu. I pojavio se Berlusconi koji je šta će nam ove ozbiljne emisije, šta će nam te, kažem, analitičke stvari, šta će nam taj svet koji je tako preozbiljan, nego ima te emisije gde ljudi pevaju, igraju, ima razgolećene devojke, na štiklicama stoje. Zato što je publika tržište ili iz nekog drugog trećeg? Publika nije nikakav kažem, fiksni pojam, nego publika je kako je priđete. Publika je glina, ona se oblikuje. Tako je. Znači, postoji ta odluka da vi krenete ugađate publici i njenim sad poriv. Publika uvek ima i neke porive. Sad pitanje je da li će ona to da dobije ili neće. Odjednom je dobila. I 70-ih se pojavilo, kažem, taj pornografski nivo, to nije postojalo ranije. Da sad vi možete to javno da konzumirate. Morali su ljudi da se kriju to. Da. To je počelo jedno gigantsko ugađanje publici tada. I ono je promenilo prirodu javne sfere i promenilo prirodu medija. Ako vi ugađate publici, onda vi dođete do trenutka kad imate taj, kažem, otelotvorenje niskih poriva u medijima. I to danas je sad vrlo očigledno, te proces je bio postepan. Kažemo od 80. do danas, to je 40 godina se dešava. Ali je počeo tada, iz nekog razloga. I pokazuje se vrlo efikasan. Dakle, sad imamo te Berlusconijevski, kažem, koncept televizije, to je Pink. To imamo u Srbiji isto, to je apsolutno Pink. Ali nemamo Čičolinu, Ilonu još uvijek nemamo, ona je bila kandidat u Tako je, ali nismo daleko, tu pojavilo se u parlamentu isto neki cici kod nas, nisu tog formata, ali ne direktno zbog pravoslavlja, nego zbog istorijskih uslova u kojima su. A to je isto istraživanje, dakle isto istraživanje kao siromašnije zemlje, siromašniji ljudi su skloni korupcije. U stvari u to ne verujem, iskreno. Najbizarniji i zapravo najdevijantniji među građanima postaju zvezde koje druge konzumiraju poput neke vrste zabave. To je sad, kažem, perverzija ovog vremena je ta. Čini mi se da sad uprkos ovom naš Evropskom fondu za Balkan, da li misliš da bi smo mi mogli šale radi da napravimo jedan balkanski fond za Evropu. Pa sad da u tu Evropu, pošto nama razni fondovi, zato smo čak mi pogrdno nazvani raznim fondašima i tako dalje, živimo od fondova, da mi postanemo fond za sebe koji će na način na koji mi možemo da pomažemo Evropi izvozom naših autentičnih proizvoda. Pa de facto to isto postoji. Kako? Pa mi recimo izvozimo žene, to su vrlo tražen proizvod ovde, kažem na Balkanu, znači dolaze ti zapadnjaci kojima je muka od njihovih emancipovanih žena, koji ne mogu to da podnesu više, da žena ne zna da skuva, da isprži jaja, ali dođu ovde i ovde se lepo ožene i budu vrlo srećni. Znači, to nam je izvozni proizvod su ljudi, generalno, mislim, to je, kažem, imamo i taj šalnu stranu mozgova, tako zvani, to je ljudi, izvozimo ljude, to je pod jedan, a drugo, izvozimo i taj naš način života koji je, što mi isto otkrovenje za ljude koji dođu ovde. Ja znam dosta tih, radio sam za njih i sa njima, sa puno, recimo, Engleza ili Zapadnjaka, Belgijanaca i moj otac je radio u Nemačkoj, sam upoznao njegove saradnike. I to je, kažem, za njih je to isto je Eldorado, kad ne dođu iz te svoje discipline, iz te protestantske, kako već nazoveš, discipline, koja je surova i bespoštedna. Znači, ti samo radiš ceo život i onda u penziji ne znaš šta će od sebe više. Si naviko da radiš, nemaš ni prijatelje, jer si ih oteli. Ili su umrli. Radnih navika. Odrade, da. I kažem, za njih je veliko otkrovenje to naše šupljarenje. To kad vide kako, kad se mi skupimo i to. Čak i meni to isto donekle čudno. Ja sam, ovo malo što sam proveo na zapadu,
ja sam stekao te navike, kažem, te fanatično, inficiran sam ti radi navikama. I sad meni je vrlo teško, na primjer, da se opustim tako da recimo mesecima ništa ne radim. Ja bi poludeo zapravo. Prosto imam tu neki drive da svaki dan bar po nešto uradim. Korisno po znacima. A vidim ljudi, moji prijatelji neki toliko su opušteni da oni mogu da zapravo tako mesecima i godinama apsolutno ne pomere prst. Ali zavidim. Pa neki put im i zavidim. Kažem, čak kako ovo je stvarno fenomen, kako je čovjek, kako on je raskrstio sa bilo kakvim ambicija. I to jeste, to jeste neko stanje blaženstva. To je neka vrsta raja. I to, zapadnjaci kad dođe ovde, oni to primete. Nije to, nevidljivo. Oni to vide, posete, primete, svedoče. Mi to negujemo. Svedoče, mi negujemo to, te način života koji da nema puno napora, nijeko čega. Meni se učinilo da ste vi protiv možda korupcije, ali sad shvatam, možda je ta korupcija baš super stvar, da. Ne mora da znači. Pa ne znam, znaš, ja isto imam otpor prema tome da se gleda na sve tako distopijski, apokaliptično i da u svemu vidimo zavaru i da je sve propalo i da je što dođevo i da ništa ne funkcioniše. To mi je stran način taj razmišljanja. Pa meni se čini da je to možda tu leži odgovor, da smo toliko rastrzani mi smo rastrzani tim ogromnim količinim vremena koje imamo. Kažem, ono nas demotiviše zapravo, umesto da nas motiviše. Mi imamo previše vremena na raspolaganju. I sad ljudi su stalno u nekoj panici da ušparaju vreme, ne znam, sad ovi što se ubacuju tamo u kolonama, pa ušparaju, ne znam, par sekundi, onda odi kući i onda se 5 sati na Facebooku. To je paradigma nekada. Mi sad pokušamo da ušparamo vreme na neki besmislen način, ili nekim bezobrazlukom, ili nekim, kažem, nečemu što je na našu štetu, kupimo diplomu umesto da studiramo. Nije poenta u diplomi, nego u znanju. Da bi ga koristili za budalaštine posle. Za dokoličenje, za hvatanje zjaka, za balkanisanje. Sad to je interesantno, kako ljudi, prosto je to kao postao neki društveni manir. Da mi sad imamo tu veliku kolekciju, skupljamo to vreme i onda ga bacimo na nešto nekorisno. Nešto se specifično desilo sa nama, ovde sa istočnom Evropom. Mi smo zaista u tom, ako postoje ta plima i oseka u tom civilizacijskom disanju, mi jesmo u toj oseci sada. Da, sad se ta voda se povukla. Mi smo zaista tu u nekom minusu sada. Gorane, hvala ti. Ne znam, ja ne znam gde ću dalje i šta ćemo sad ovih razgovora. Došli smo do kraja. Da. Pratili ste podcast Muzeja korupcije u produkciji Zemunskog malog umetničkog centra koji je podržao Evropski fond za Balkan.